Ne želim. Loša situacija. Čini se ja ovo zaslužila. Znamo da nije ona. Ja ste spremni. Pa kako mi da prođemo? Spremni smo. Dobar dan, Jelena. Jelena, svako. Samo malo, malo. Čekaj da prođe. Ajde, ajde. Treći pravic još jednom svima. Izvini, šta kaže Putin? Putin kaže da će biti mir i da voli Srbiju. Šalimo se malo, ali eto, svi me pitate gde sam, šta sam. Eto, radim na naučnom radu. Otišla sam po dogovoru napred s Pinkom da potvrdim svoj akademski status u Moskvi. Zaista su me tamo primili, kao samo što vidite, kao rod rođeni. Može da se vidi to i po mom osmehu. I po... Izgledaš preporođeno. Hvala puno, pa kako ne vidim se stvarno, ono kad kažu bratski narod i kad ste u srcu Moskve, ne može da se opiše ta energija i ta ljubav i to poštovanje i... Koji su ti dalje planovi? Ajde tako da što. Daje se planovi da upišem doktorat, da završim ovaj naučni rad i eto, znači uporedo ću studirati i psihoanalizu i kliničku psihologiju, zato što u psihoanalizi ne postoji doktorat, a ja već imam jednu magistraturu, nego prosto su profesije različite, ovo je uticaj medija na populaciju i ovo je sad psihoanaliza. Reč je o tome da mi skoro 90% stvari radimo na bazi nesvesnog i onda to se treba staviti u predsvesno, pa u svesno. Pa eto da mi bude lakše kroz život. Sad ćeš moći kao Stanija sa diplomom da mašiš u kameru. A ne znam otkud to poređenje sa Stanijom, ja mogu sad da mašam već sa 200 diploma ako ću da mašam. Ja sam pobedila dva puta u reality, jer me narod voleo. Za reality vam nije potrebna ni jedna diploma, što se mene lično tiče. Mene je sramota što sam ja jedina tamo sa diplomom u reality. Nisi jedina, nisi jedina. Jedina sa magistraturom sam u reality, koliko ja znam. Zato te narod i zavole, jer si pokazala da i obrazovani ljudi mogu da budu deo reality. Pa ja mislim da sam upravo zato i pobedila. Zato što sam, kako ljudi kažu, tamo bila najinteligentnija, ali moram da podvučem i najiskrenije. Mislim da nije ni obrazovanje toliko uticalo koliko hrabrost, borbenost i strajnost. Stajala sam iza svojih reči, iza svojih dela. Nisam krala, nisam lagala, nisam isticala sebe tako što sam ponižavala druge, nego sam isticala i pričala i zabavljala narod svojim anegdotama i svojim pričama, dok si sama nisam iscrpela, pa sad idem po nove priče, po nove avanture, da onda mogu, eto, nekad u budućnosti da se opet vratim pozorištu, filmu. Da li se vraćaš sad u Zadrugu ove sezoni ili ne? Ja se šalim, pa to kažem, to zavisi od Moskve. Ali naravno, zavisi od televizije Pink, tako da ja sam pod ugovorom sa televizijom Pink i sve zavisi od čelnih ljudi. Da pratiš ova dešavanja unutra? Ma često takođe prati, kao i Saši Mirković, vlasnik ove televizije, i Stefanu, autoru večerašnje emisije Živjeti dan. Jeste da onako se verovatno izazov, i veliki je izazov pred njim, naslov je zahtevan sam po sebi, ali ja verujem u Stefana i on je moj kumac, kolega pre svega, pa vidjet ćemo. Da pratiš dešavanja u Zadru? Ne. Zašto? Ne, kako? Pa, ne, pa kako kad sam na drugom kraju sveta? Da, da te vrate, ti ne znaš ništa, upadaš unutra u haos. Ja sam se sad ovde iznenadila, ste mi vi ovako okružili. Ali fanovi ti sigurno šalju neke poruke šta se dešava. Fanovi, da, fanovi šalju poruke šta se dešava, fanovi me žele, fanovi me vole i ne znam, dođe mi da otvorim TikTok, ali stvarno ne znam kad bih stigla i da radim na naučnom radu i da se spremam za aspiranturu i da radim na TikToku, stvarno bi bilo previše, ali ne znam, možda jednom mesečno ili jednom nedeljno uvedem i taj TikTok. Jelena, mene zanima, posle svega što ste proživjela u realitiju sa Urošem Čerčićem, da li ćeš pokrenuti tužbu i da li već je? Mislim da sam za tužbu zakazala i posle zakonski rok 30 dana, a ja nisam dobila nikada dozvolu da se svojim advokatom razgovaram. Molila sam, tražila sam, ali, Bože moj, onaj od odgoje sudio svima ko je mene udario i ko je mene pobedio ili nanao mi zlo na bilo koji način. Ne postoji osoba koja nikoj kosmos ili univerzum ili se nije vratila ta energija kao bumerang koja je meni nanao suzi ili zbog koga sam plakao. Pa ili više nije živ ili je debelo platio tamo gde njega najviše. Ili nju. Razgovao sam sa njim, on kaže da ti si zla osoba. Pa vi ste mogli sve da vidite. Vi ste mogli da vidite sve za ovih 10 godina kakva sam ja. Ja nema potrebe sad da govorim.
da u prvi 5-6 godina realitija nijednog soku nisam izgovorila, kada su preterali, kada su počeli da vređaju moje i da uspavaju posti mojih pokojnih, takođe Bage koja je nedavno još sveže preminula i nisam tako reći ni ohladila kada je ta isti Uroš Ćertića i drugi vređali, naravno da sam odgovarala na urede i mislim nije isto kad neko može da izađe i da zagrli svoje najmilije, a ja moju baku više ne mogu da dignem ih iz mrtvi kao ni mog oca koji 22 godine nije živ i to su me tu najveća dva gubitka pored deke, pored tričeva, tetki koje su se izgledali, nažalost jel vreme ide. Da li ti se možda javila baka u snu i rekla koliko je ponosna na tebe? Pa ja nekako neke druge signale dobijam kako mislim kroz snove i kako ih bar ja tumačim i mislim da su i moja baka i moj tata tu za mene kad mi najteže i da nekako neke čarobne stvari koje se dogode deluju nestvarno moguće da se reše, da je to pomoć. Pa Jelena, kad je u životu bilo najteže? Da li se nekad desilo da se ustala i rekla si ja ovo više ne mogu, mnogo mi je teško? Kako u životu bilo najteže? Da. Pa mnogo mi je teško što mi je, što su mi deca, ja kažem deca. Nemam svoju decu, pa bratovljem u decu doživljam kao svoju. Mnogo mi je teško što patim za bratanicama, za sestrićima, za, eto, skoro familija, ako ne računam tatin prvi red, svi su u inostranstvu. To mene mnogo muči, zato vi ovih 10 godina ste mogli ni da upoznate drugi deo moje familije ili tatine, zato što su mi sva braća po svetu i to mi je nešto što je teško. Teško je kad deca vidiš samo preko Vibera i kad ne možeš da zagrliš, još je bila korona, još je bio zakon sa Filipinima, da su samo muž i žena mogli da putuju. Znači, čak ja kao tetka, bez obzira što je put košta 10.000 zajedno sa kartom i karantinom, jer je to specijalan hotel 15 dana za strance koji je oko 500 eura na dan ili dolara. Znači, ako izuzmemo cifru od 10.000 i mama i ja da odemo deca od 20.000, tako i plus boravak tamo, ako sve to izuzmemo mi kao ja kao tetka i mama kao baka, mi nismo imali pravo za vreme COVID-a da idemo. Sad su se malo stvari promenile, sad je olakšano, ali opet sad sam na relaciji Beograd-Moskva, pa nadam se da ću na leto tići na Filipine. Tako, to mi je mnogo teško, osim naravno velikih gubitaka za koje znate. Jelena, ja moram da te pitam, a tvoji snimci, oni da si pokazivala grudi u zadruzi, kruže po tim nekim porno sajtovima, X hamster i ostalo, ja si se pokajala zbog toga, nekako mnogi to sada drugačije tretiraju, kao porno snimke, kao... A ne znam kako oni to tretiraju kad ja to nisam videla. E pa ja ću ti poslati. Da ti kažem nešto, ja znam da su i Neda Arnerić i mnogi naše glumice, ja tu posmatram zadrugu ili ti reality kao serijal, i ja znam da su u mnoge se skinule pred kamerama glumice, tako da meni je to u opisu posla. Vi mene niste videli, ja se privatno ne skidam. A to su porno sajtovi gde kuže snimci sada? Pa dobro, možete vi, verovatno i Nadi Bojani ili negde da budete goli, pa da vas stave na porno sajt. Ali kako to da, eto, da su, da pre 50 godina da su videli Tanju Bošković ili Nedo Arne ili šta, jel bi oni završili sigurno tim sajtovima. To je umetnost, to je gluma kad ste u serijalu ili kad ste na filmu. Privatno ja niti to radim ili se tako ponašam, tako da verovatno imam pravo i da ih tužim za... Da, ali ti ne smeta to što oni sad... Nešto, zašto ih koriste sada? Zato što to može da koristi samo televizija Pink pošto to snimila i to je samo isključivo njihovo. Tako da ja imam verovatno pravo i na tužbu i na veliku odštetu, tako da mislim da može samo njima da bude krivo, ako ja sve to potegnem, hvala što ste mi informisali. Da li bi uspio... Pošto ne čitam novinu, ono ovako vi usput informišete kroz pitanja, pa hvala. Da li bi uspio da te osvoji Zvezdan Slavić? Ja sam bila unutra da htjela bilo s kim da budem, verovatno bih bila. Ja uđem u reality da zabavim publiku, da zaradim neki novac i da ispoštujem čelnike kuće, naročito DJ Žeksa i to je to. A da li si zaljubljena? Imaš li partnera? Pa ja uglavnom ne mogu funkcionišem ako sam sama, tako da se onda i potrudim da... Mislim, evo kao što... Kao došla sam za njega. Mislim, imate isto čak čiste boje ste uskladili večeras. Pa dobro, hvala, ne, stvarno nikad nisam sama, u kojem otimom smislu, sad da li je to platonska ljubav, da li je to na daljinu, da li je to i fizički, to je kod mene problematično, jer dosta putujem i zbog toga i dosta patim, i jel, uvek sam, ne znam, dodušeni čoveka koji mi je rekao u životu,
sticam ljubavi ili ljubavi mi je preko glave. Ne, mi smo svi gladni i žedni ljubavi i seksa i svega toga i sve to normalno. I stvarno nikad nisam čula osobu ili drugaricu da bi se požarila. Svaki prijatelj, imali ste razne situacije nešto da vam kaže nemam pare ili da li imaš da mi pozivaš. Ali ja mislim da nikom od vas nikad, pa ni meni nikad, nijedan drugarica nije rekao ej, seksa mi je preko glave ili ljubavi mi je preko glave. Ako ima neko, nek me demantuje. To je bilo to. Samo da te pitam za Anđelu Đuričić. Roditelje nisu poslali čestitku za Vaskrs. Da li misliš da su pogrešili i su dobro postupili prema svojoj ćeri? Pa s obzirom da je to najveći hrišćanski praznik, mislim da je trebalo da je pošalju čestitku. Mene je moja mama podržavala uvek i kad sam grešila i kad nisam. Oni sve to mogu, roditelji svači mogu sve da nam kažu kad nismo zatvoreni. Mi smo tamo u specifičnim uslovima i situacijama i ja nikog ne bih osuđivala da mi rod rođeni. Mislim, ne bih da mi rod rođeni ovo drugo što moram da prokomentarišem za medije kad me pitaju ili možda ne moram, ali prokomentarišem, ali da mi neko blizak uvek bi mu dala podršku, a nasad bi mu rekla šta za me. Tako da zaista mislim da na najveći hrišćanski praznik, najradosniji, znači osuđuješ njihovo Božić i Uskrs su ipak naša dva najveća praznika i naša uopšte hrišćanska dva najveća praznika, tako da ja osuđujem njihov postupak osuđujem. Što god Anđela radila unutra, imaju njeni su roditelji, mogu da ih kažu kad izađu. Pa treba da ih budu da ih bude sramota zbog toga što nisu svoje ćerke. Pa se kako god da i da je najgore na svetu. Pa to kažem, svi mi kako i god da smo odgovaramo pred onim nekim od ovoga. Tako da nema šta ja sad da komentarišem tek njene roditelje koje ne poznajem, Anđelu sam poznala, sad više ne pratim reality, nisam kompetentna o tome da pričam, mogu da pričam onome što sam doživjela kad sam ja bila tamo, ali ono što bih rekla ja iz mog iskustva, mene su mama i baka u svakoj situaciji dušno podržavala, a znamo svi da nisam uvijek bila najbolja. Da, da, hvala ti, hvala puno. Dva telefona, ljubim vas, volim vas, ajde, kad će emisija posle skupenja, ja ću biti kriva. Ili imaš neko pitanje, to je to. Hvala.